Da se to uvatili u krađi. Da, zamisliš. Ko na sanju ti pitaš? Bravo, Viktoriju. Da. Motat će te u majicu. Pa za novu šansu mi nestala. Ali ti nek pravi, ti izvadi tvoje sako djelo. Daj da vidim. To je baš. Kako ne uzmeš jebate? A ove bi joj baš lepo stajale. Da Bog, da vam Bog pomoze. Žiža, ove su za tebe. Tebi hvala. Čekaj, šta ste ovo? Daj da stavim. Pa moje su, bre. Pa pokaži kad su tvoje. Kako Aleks fale naoče da 6 mjeseci ovdje? A gde su moje pokrađene stvari? To ne znam gde je tvoje. A ne znate? Koje ste mi pare uzeli? Kakve pare? To nisu tvoje pare. Ovo ti bre, Žiža, uđe u WC. Opravdavaj svoj lopovluk tu. Gde su Žiža naoče? To su njene. Pa ne, nemam nikakve. Sanja. Neka, to je njene. Dalje, realno, uđe, pokrati kraće sa slika. Dalje, realno, da baba od 90 godina krade, lebac te je, gde sam ja došao. U realiti. A nače, Viktorija, kao ispek, kao kođa. Viktorija, kao ovo, i kao evo ja, do kluzo, kao. I ovako, a Viki odavde. I samo ja se kažem. Ej, a Viki ovako. Ovo vodim na binu, ne pa na binu. Ej, ona će ukrasti, a Viki ću šo. A Viki uzela i ovako. Ovo će čuti. Bolje ti će. Bolje ti će. I ovako, Ne, ja ću zašto si takav, nemam pojma odakle. Onda ću kažem, nemam pojma odakle, nisu moje, nemam pojma odakle. Gdje ste plave našle što ste da sada dali? Nemam pojma. Šta si stavila ovdje? Sad držala na očima, bre, plave, teget. Sad mi prije minute držala, to se brali. Sad ćemo sve preroviti na... Nemoj, ma... Nema vezu, to od pokojna bujaka, šta ima vezu? Dobro, ona odavde neće otići dok se ne prerovimo. Ali šta će? Ma šta će mi tači? Pa šta će ti tu uđe? Šta će ti tu uđe? Šta će ti tu uđe? Zato što je klepto, man. Zato te i kradu. Zato te i kradu što i ti krades. Šta su, meni se uzeli? Ništa ti, niko tvoje privatno nije uzeo. Kako nije? Šta? Ajde, reci napravi lipsu nešto. Pa to su para za druge žene. Ti kradeš ljudima lične stvari. Kao napolju što radiš. Vidjet ćemo se ti. Šta se vidimo, ti si već napolju dokazano ko si šta si. Vidjet ćeš. Dokazi. Kako ćeš se provesti? Kleptomanka. Jovici, Jovici si ukrala prstev. Sram te bilo, kradeš po realitiju. Da. Mom drugu Jovici. Videla. Jes, jes na sajmu antikviteta. Znaj Miđa, to ne da ti kaže. E, dobro, dobro, neka dođe. Tu je njegov drug. E, dobro, nek dođe. Jovica, poreklom iz Pećinaca. Sve? Ne, ne, to. Neće li zagi naći. Ti si Bog! Žiža do pobede! Nema čovaka. Gatava. Neće li pokaži, držala i prije 5 minuta na očima. Nestale mu čovjek kad je ušao. I sad kad je rekao Miđa čije... Ana, hoćeš kupu s onaj s onim? Ošti je Andrijana. Ovo nije realno. Nije. Što su ovako kisele? Kija? Što su ovako kisele? A šta ima veze, nisi jedina kradu još po kući. Da, da. Ja ovo... Dobro da ti pričam. Da, ja. To su kao mlade, nevalju. Do, kažete. Žena u 90 godina koja... Do, kažete. Dobro, ono bar da ti morali... Ali dobro. Samo polako. Žiža, šta polako uhvaćena si s tuđem robom? Nije tako. Vruće robe. Moje. Kako tvoje od Alex, Dolce Gabbana? Ostavite me na miru! Kako da to ostavimo uhvaćena? Uhvaćena si s vrućom robom, ženo. Vruća roba. Znaš šta je vruća roba? Hoćeš da me ostaviš na miru? Hot stuff, hot stuff. Hoćeš da me ostaviš na miru? Dobro, da. Idi vrati šunku ovde. Idi šunku vrati. Hot stuff, baby, tu vrati. Jela si ti šunke, jela si ti šunke. Idi vrati šunku. Jela si ti šunke. Za nas služiš, ajde. Tebe niko nije pitao. To je u dogovoru za svom. Neću da učestvujemo uopšte. Ne moraš, bravo. Ne. Idem kući. Uzimo sve, uzimo. Ali ćete svi videti. Šta da vidimo, osim ima dobro, snimljena si, snimljene kamere te snimljene. Znači ovog da učutim. Miki! Kaži, Miljana. To je neko postavio. Da, nisti s nama od početka, Miljana. Rajer, ne bi verovala. Samo me napadajte. Samo. Ko te napada? Hot stuff. Šta ste mi sve uzeli?
Šta, kaži šta? Šta s vas? Kome trebaju tvoje rite? Ajde, jediš, ajde. Kome trebaju tvoje rite? Ja? Ne. Ni da jedem, ni da... Sluša, nemoj da te... Alo, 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 ne manjica, ne prebu dalu. Ne prebu dalu sebe. Za Beograd idem, za Beograd idem. Ono što ćeš, a pa da ne dođeš godinu... 29. novembar dovedem. Sto lulj napravila doručak. Da mi se nađu pare i sve. Šta, Coca-Cola? Gdje ti je led? A tu je. Evo ga. Ajde, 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 doručak. Pa nisam gladan. Ajde. Alo, ajde, ajde. Ustajde, ajde, puste, ajde, okej, to svoje stvari. Čekam pismo, moram da se obratim naciji. Ajde, ajde. Ozbiljno. Žiža, ajde ustaj. Moram, razmišljao sam celu noć. Čekam da umrem. Razmišljao sam celu noć i sati do kraja. Čekam da umrem. Ajde, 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 ajde. Neka, neka, neka. Ajde. Zitko moj, zitko. Žiža, kod tebe su nađene dvoje nađe koji su tvoje. Nikad budu na sebe. Ako ti neko postave, postave, okej, nikakav nije problem. A nemoj da kaže, okej, podmetnut. Šta je tebi? Znači, podmetnut, ajde, okej, ajde. Sam ja blesala pa da izvadim novce. Podmetnut, ajde, podmetnut do tebe. Ajde, ajde, ajde. Podmetnut! Ja, dosta si. Idi kod tvoga tate, ali ti si bolji od njega. Hajde, Žiža. Ti si bolji od njega. Od tebe su svi bolji. Sad da imaš toliko godina. Pa nešto kes, ajde. Pa sve šta ćeš? Ajde. Čekaj, čekaj. Stvarno, evo hleb. Hajde, jedeš, hajde, hajde. Hajde, ponesto od jedeš. Ti si ja robičan, Povlo, Povlo. Kaj da nešto tu kesu, ide s kesom tamo, Žiža. Izbacuj. Evo, ovo što ne treba, evo ga. E, hvala. Kako uspjela Čolakove da sakrije jebe. Hvala. Ostavi to kjer, ponesto od mene. Pa naravno da će. Deli su Čolakove. Hajde, hajde, hajde. Hajde, ponesto. Salvetu. Ajde. Tu mi je bubica. Ajde, te jed. Čekaj, onda baci. Ajde, baci to. Čekaj, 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 čekaj. A nisam kafu uzela šoljicu. Ovo je cirkus. Pa moja. Ovo je cirkus. Ovo nema niđe. Ovo radila, kunem ti se, šamardio je lupio. Zato bi... Ispale bi je proteze gornje i donje. Žena Dekra, našli joj 15 naočara pre. Da, sad na. Voli ona sve, voli ona i prstenje. Na sajmu antikviteta našem drugu ukrala 3 prste na Zlataru. Kako to izvela? Jovici, znam iće za to, nego mi nećemo da kažemo. To nam rekao Jovica, pre nego smo ušli. Kako je to izvela, majke? Zabranjen je ulazak na sajmu antikviteta. Baba označena kao lopov, ima i prijavu, isto normalno. Bog, ja je obožavam, a ja volim što je taka. Metoda jaja, metoda jaja. Koji lopov da prizna, koji kleptoman priznaje. Koji alkoholičar priznaje da je alkoholičar. Ti normalno, meni to do jaja, vrate. Babo, 90 godina, koja dekra. Za minut dok je on rekao... Ali, druže, meni je ovo cool, ja uopšte nisam ljud. Meni je to simpatično. Pa je meni ovo simpatično. Pa zamisli da je u tom pozornju. Hvala bi razgranat u mrežu. Da. Saradnika. Čemo da idemo da vežbamo. A volela si je kad si uzvao, volela si je. A ti ne možeš ovako? Mogu ovako, ali ja ne znam. Ne, nama samo treba tekst da znamo kad šta. Ajde. Ana kaže da popije čaj. E, nek popije. Ana, kad ti buš mogla, mi smo spremni. Ajde, popijem čaj. Nije mi provrlo, nemam ja provrlo. Nema vruće vode. Ja odem u prvi WC i uzim toplu vodu. A, u kupatilu, da. Ja. Mogu i dola. Pa idi, pustiš vruću vodu i samo... Kako pravi? Znači ne mora da... No, ne mora. Divno, ustrašete novinari na pitanjima. Kiki se samo na vreme.